Gospodine Toliću, ja obično kažem na početku koji smo dan, 5. maj, utorak. Ja bih rekao, s obzirom da se sve ovo nalazi tu negde zajedno sa istorijom, paralelno raste, s obzirom da istoriju već pronalazimo na mnogim mestima, da i ovo što se sada radi ovde će jednog dana biti istorija. Park, ovaj deo gde stojimo, već dobija onu pravu formu, trava je ozelenela, ograda je urađena, sad se radi i kocka. I to je onaj prvi deo razgovora koji želim sa vama da uradim, a onaj drugi koji je takođe istorija za sebe, to je kanal, to ćemo tamo. Jeste, mi smo taj tempo, tu dinamiku otprilike najavljivali. Mislim da smo tim rokovima koje smo nekako i rekli. Krenuli smo sa kockom ovde da radimo prvo ovaj krug. To ide i sporo, nije tako jednostavno, ali pred nama su meseci, rekli smo, možemo to i maj, jun, juli, avgust, sve nekad do septembra, možemo to raditi. Radnici tu rade svakog dana i koliko oni mogu brzo da rade, toliko će taj posao da odmiče. Mislim da ćemo održati taj tempo neki da do kraja septembra to završimo. Završili smo nabavku ovih svetiljki. Ja sam mislio da će to ići nekako ranije, to smo i rekli jutro su programa, međutim njima sada za isporuku treba 20-ak dana, ali biće i to u toku maja mjeseca. Čije su svetiljke i koliko košte? Da, to je Shredder. Shredder je proizvođač, jedan od najboljih ili najbolji. Cena je nešto ispod 1.600.000, 1.590.000 ili 70, tako nešto. Naručili smo 28 ili 32, ajde sad da ne, 28 svetiljki, onako kako je zadato kroz projekat, dakle, pošteno. Za ovaj prostor vam? Da, pošteno taj projekat i imat ćemo tu, eto, možda za 20-ak dana i to večernje osvetljenje, do onda ćemo, ja se nadam, završiti sve ovo, asfaltirati ovo stajalište, srediti ono stajalište, imati behaton svuda okolo, već verovatno imati i ovaj krug, ovaj trg gde sada stojimo i možda još jednu stazu, dakle, već će tu biti stvar mnogo lepša i vidnija, dakle, za 20-30 dana do kraja maja, recimo, će to biti. Zašto sam rekao istorija? Ovo je na prostoru istorije, posljednji put, ko zna kad je sređivan ovaj park i to je neka istorija i ovo što ću raditi takođe će pogledavati u budućnosti jednog dana biti u svakom slučaju neka istorija. Ovaj prostor je izuzetno vredan i dobro je da je konačno komunala zajedno sa lokalnom samoupravom krenuo u sređivanje. Mnogi su bili skeptici, ovo će jednog dana biti pravi ukras na ulazu u grad. Jeste, istorijska je stvar bila doneti odluku da se ovo radi, jer stvarno se bežalo od toga godinama. Ovo je sad samo posao i muka, istorija je bila ta odluka, doneli smo je na sreću i eto, sada samo treba to odraditi. Ono što jeste još važnije, da naredne godine, to nam je plan, takođe istorijska odluka, da pređemo i preko kanala, da uđemo onaj prostor tamo, da naredne godine jedan deo tog prostora sredimo, da one treće godine uradimo još nešto i da tako za 3-4 godine ovo ima sjaj koji je predviđen projektom, a projektom je predviđeno da to bude pravo. Još jedna stvar je veoma bitna, to je da je komunalac, da tako kažem, značajan deo ulaganja u ovo podneo sam. Pa skoro sve, mi smo bili inicijatori, dakle, u donošenju te odluke, neka je istorijska, neka je bilo kakva, mi smo najviše učestvovali, mi smo bili inicijatori, normalno uz razumevanje druge strane, one naše osnivačke, uz razumevanje ljudi iz opštine, ovo je se krenulo. Onda smo imali tu dobit koja nam je otvorila dalje prostor, dakle mi ove godine ne bismo sve ovo uradili, bilo je mnogo manje para zamišljeno, imali smo ostvarenu dobit i opet to razumevanje od strane predsednika Vasića i opštinara i veća da nam deo te dobiti vrate da nastavimo investiranje ovde u ovaj projekat i mislim da je to bila prava odluka i jedna i druga i eto, imat ćemo nešto lepo. Ja verujem da će biti lepo, oduševljen sam što smo sve to krenuli, a mislim da ćemo na kraju biti zadovoljni kako to izgleda.